šalji makar para, hapsi ti me. Kad si ga skonto, daj mu malo para. Jel. Daj malo para, brate. To si cicija. Faka, to... E, ti si popravio maca na ono što si čupio, jes? Daj, daj, sam. Kome treba? Ako ti si posao 50.000, daći ti račun. 50.000, prodajem. Ajde, ajde, ajde. Ajde, doći minut, vam te pitao nešto. 4-2-1, ajde. Daj meni još 20.000 onda. 50.000. 4-2-1, 50.000. Koji račun, ajde? 4-2-1. Znači, Lars Čičković, Omar Nefić i Popušimi. Sad ću, samo ubisao ću. Ne, nije Popušim, ja sam Mirko. Jesi, ja sam rekao da je tvoje auto tamo. Omar je potvrdio. Ko je Omar? Ja, Omar je pičko, glupo. Ko je Omar? Joj, Omar je. Omar je, vrati se unutra, bre! Omar je, pizdali ti, brate. Lars Čičković. Polomit ću sve ovde, brate! Sve ću polomiti. Omar je pazi! Ajmo ubit Omara, ovo će! Ajmo ubit Omara! Policajac ušao, brate! Vržica, daj mi para! Ubićemo te oca! Ujebemo sve! Omara, ubit ću Omara! Omara, dođi vamo! Reći ovom Omaru da nizalci! Znači, jedan je Omar, jedan je Pop u Šimi. A drugi je Lars Čičković. Ne, Omar je ubit kurac! Slušajte, ako nas uhvatite, ne možemo opet u zatvor. Smorili smo se tamo, ja sam Mirko. Reći da neko digne heli samo. Au, nemojte, molim vas! Ne, za vas, ne za vas. Dobro je, brate, Ivice, smiri se, lagali smo. Prca, radio 5. Vržica. Omar, ne izlazi! Milane, zovi me, nije kao... Krtina, treba li para, crveni? Treba meni još! Daj meni pare, brate, pošalji nešto! Ovo je tamo iza, sa crnom maskom. Da, njemu treba najviše, brate, za lečenje, pošto je redan bilo. 404! Prebacujemo se na radio 5. Izlazim. Ne možete još krenut, sad čekaj ti 2 minuta. Evo, lagano. Ljubi vas, brat, koliko sam para poslala. No ja, ti se Omare možeš i predat. Eto, Omare, 40k sam ti... Omare, brate, iskreno, ja da sam na tvojom mjestu, ja bih prije otišao. Ako uhvatite, ne uhvatite, ja doći predat, jel može? Ajde. Ma predaj se odmah. Nemoj odmah. Predaj se odmah. A znaš šta ćeš? Hoćeš ti 10 mjeseci u zatvor. Arom! A ne seri da je Arom je Omar! Arom! Kad se skucaš. Arom. Omare, koji ćeš Omar? Alo. Reci kvrca. A budete li bježali offroad, imamo pravo na heli. Znamo. Dobro. Nemojte heli, molim vas, braću! Idemo, krtina! Ajde, možete krenuti. Ajmo! Gde me ja stavu? Omare, šta radiš, brate? Omare! Zvuši se! Arom je Omar, brate! Ja nisam skapirao to! Nije tijelo da mi sjedne. Da pustim pjesmu, braću, oćem! Pusti pjesmu! Čekaj, a ne mogu, nisam da zvuči. Evo ga, brać! Vidi ovo, će ono mi što vidim znao. Nemoj tu pušat, tamo! To! Nemoj ovo! Kopiraj! Brat je na dešu, razumeš, opalio kameru na glavi. Viga, ovaj levo, čelavi! Što je ovo, što rade ovim? Vire! Ajde, brate! Jel šteka meni, ili šta se dešava? Tebi šteka malo. Ne šteka! Umare! Kako oni znaju ko smo mi? Brate, dao sam im broj računa, jesi glup ti! A, dao sam svi broj računa! Dobio sam 20.000, koliko si ti? Poslao ti 20.000, padaš, brate, izgubit ćeš sve. Znači ti kazna od 50. Gledaj, ovo je Omar što vozi kurite. Da, jebote, dobio kazna 15.000. A ko se još danas zove Omar, meni jasno? Bukvalno, brate. Bježi offroad, ovaj skorac. Ajmo. Idemo offroad, da? Nemoj, sustava. A gdje nesto moj džip, braću? Ja mislim da ste zaplinili. Ozači skok, pokuši mi. Ode. Ajde, ko još? Gore, na gajmu gore. Beverly Hills. Nemoš migala zdavat, pokuši mi. Čekaj, Google Keep, gdje je skokovi GTA? 891, jel' tako? 891, bazen. Označio, brate, lagani smo, ko prepelit. To je to. Pobjegu si već dva motora. Nije, brate, nije. E, da se predamo! Ne! Brate, nemoj si cao. Druka čopi, nemoj da je... Rekli mi da 30.000 da se skucao, ne.
Brat, sve za pizzu. Au, kurac! Jel moguće? Jel moguće ovo, brate? Šta dođi ti, brate? Bolje ja da vozim, ovo je nerealno. Nemoj ti ispred nas. Brate, auto jedno pored skače za retrovizor zapiti. Najgori si vozač, najgori. Ajde sad vidimo se za auta. Krca! Sprdate, policija, sprdate. Najgori si vozač. Ma, daj, ma, krca. Policija proziva. Levo skreći, levo, policija, levo idem. Dođite s nama ako smete. Joj, brate, hajde popravi. Samo da pozovem. Šta da popraviš duže, ne znaš da voziš. Samo, brate, moji voćima ništa, to u vaši, pa gledaj sebe. Ajde, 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 dobar pitaj. Dobar je, dobar je. Ajde, pitaj ti, pitaj ti. Ajde, ajde, stani, stani. Neće, neće, da, pitaj, ajde. Policija, policija! Policija! Je smemo da popravimo auto, molim vas. Policija! Možda popravka jedna. Je smemo da popravimo auto? Ne, ne. Ne, što tu šupci, šupci. A što vam čelavi viri iz auta? Čelavi čuč? Kure, pofulus. Što radiš, što radiš, kumila? Kumila, profila. Dobro, dobro, lagano, lagano. E, kad ih malo izgubiš gas svjetla. Joj, brate, da je malo... Jel de? Da, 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 da. Da je skočit fino, ali sad da ne poginimo. Gdje su skakali? E, užbulj, užbulj. Užbulj ako po... ako... ako... Nima ne zove, nije kao, neka, da... Gaste rotacije, bojim se rotacija. Popuši mi radio, brate, 169, meni... popuši mi. Sta, što 169, to ćeš da ti ono znači. I meni popuši. Ne, radio. Šta si rekao 169? Šta, šta? Ja sam Mirko, nisam ja popušio. Radio, radio. A radio 169, važi, brate. Ovo, šta ovo, radio? Šta je ovo, brate? Ovo je, baš se flekaju, iskreno. Ne, bre, ovo je bio, bre, NPC. Da. Brate, da može na planine, ja bi dosta pobjegu, iskreno. Dok onda upravo... Tu sam na radiju, na radiju sam, test, test, test. Evo, spremite se, ide skok, može? Ajde, brate, kako ajde. Kako radio, normalno? Kad je bio pič? Kad je bio pič karom, jel tako? Jel može? Ajmo! Ajmo! A, čekaj, čekaj, čekaj. Ložimo, ložimo muriju, ložimo muriju. Dobda! Ajmo! Ne, ne, ne. Pa nemoj random skoku. Au, bret, au. Dobar skok, bret. Kakav si ti? Dobro, dobro. A nemoj neko, nemoj random. Idi na 891, tamo je bazen, brate. Znaš na bazen? Jesi značio, jesi značio. Pa da, znaš ti da skočiš tu, brate. Ja mislim da znam, ono preko stepenica, onaj kamen, kamen. Ne. Glej sad, polako, polako. Aj, govori. E, glej sad, idi polako. Polako, idi još, vozi levo. Levo vozi, tako je. Tako je, levo. E sad, idi još pravo. Ajde, moj. Desno ovde. Desno, od te odiš levo, brate. Bravo si rekao, jebot! Nema veze, vozi, samo vozi. Plašim se, brate! Gore! Gore! I okrenim se posle, brate. Blokirat će sigurno, brate. Okreni se sad, boli ti kurac, brate. Boli ti kurac. Ne, blokirat će 100%. Pa okreći se, idemo na onaj skok, brije. Ne može vidjeti što će vrlo. Aaaaaa! Pusta nas! Motor ispred, ne možeš... Lagani smo, lagani, udari ga bre, ubi ga bre. Ima motor ubi ga bre, ubi ga. Edi! Je moguće? Gdje si rekao? Ništa, vrate, nema više ništa. Čekaj sad, čekaj, sad ću naći. 891, tražim ja, čekaj. Ide sad. Vozi koji znaš. Ok, vidiš brate, gdje? Vidiš gdje je, brate? Da. Ovdje gubimo lagano, brate. Jel imate LSD neki za brata, a? Ništa. Lagano, levo. Kakav LSD, mrtvi, bog! E, sad levo, to, bravo. Sad možeš naskog. Sad možeš, pravo. E, sad slušaj mene, brate, samo da ja vidim kad se ja organizam. Akurat. Gledaj ga, pandur, maše nam, puši ga, bre. Maše nam, sprda nas. To, dole, levo. Bravo. Kuca. E, dole, e to sad skreni ovde, skreni. Gdje skreni? Tu desno. Puta. E, desno opet i daj pun gas tamo, pun sad, gas ovde. Pun gas! To! I ne. Joj! Aaaa, bježi vrat! Bježi! Gdje, auuu! Nema voleta, brate, volet već na putu. Jo, uhasi. Ne. A, dobar dan. E, pope. Ja, eno ga valet levo. Ne, nisam. A zašto mi na mapki nije pokazao, brate?
Ti se odve za men. Nisam. Ja sam, gledajem se. Gledajem se. Da, imam ih. Uhvaćeni su svi. Vratimo se na radio. Jedan pancer sam izgubio, dobro, nije strašno. Jo, brate, da sam imao LSD, pobjeglo mi je lagan. A LSD je najjači! LSD je bukva... Sad, idemo opet u zatvor, braćo, 24 sata. Pozim ja ovo. Sad ću zaključam auto, kad dođemo do auta. Da ne uđemo. Da kažem čiji je ovo auto. Evo ga, vehicle. Čiji je ovo auto, brate, stajao. Da, wallet. Ne znam da cije ga. Ne znam cije, majke mi! Otključaj ga. Ne znam cije, brate, nije moje. Izvini, brate, evo, otključa. A može samo dvojica nas da sedne, da znaš. Pa ima četiri vrata. Nisi ga stavio. Da, znam. Ja mislim da mi je propao sad. Bila je racija na zelene, nemaju ni oni više. Mislim da mi je propao ovaj. Dok sam ga stavljao u vozilo. Au, kuvat, vlat. Evo ga. Evo ga. Imam ga, ništa. Stavljaj ga. Opet u zatvor, brać. Mislim da ne možemo ovo stavi na minut. Hoće da ga ja prav. Idi ti motorom, stavit ću ga na ovo mišić. Ajde. Evo. I ne bi bilo isto da se... Dobar auto vozim, a? Da. Šta misliš, da ga zaplijenimo? Nemoj, brate. A ne, a susi, ja sam to zvao samo zato što sam teo da me brzo odvezete do zatvora. Ozbiljno? Da. Da se voziš u nečemu luksuznom. Da, brate, zna sve. A kako se zovete vi? Dobar dan, gospodine. Dobar dan, ja sam Milenko Lakić, narednik policije. Aha, Milenko Lakić, dobar dan. Ja sam Pop. Drago mi je Pop. Imam malo deblji dosije, znate, ali... Da, čitao sam ja o vama. Ali nisam uzao pistolet sada, znate. A i bolje. Imao si samo pancir ovaj. Pancir, jeste, a pancir... To nije strasno, je li tako? Ne. Mala kazna neka, 5 mjeseci, je li tako?